Pero Zovko. Biće zanimljivo vidjeti što je sada smislio Glodek. Selimović je imao dosta defanzivnih zadataka u ovoj utakmici. Hoće li mladi Zovko igrati bliže golu protivnika? Vidjet ćemo vrlo brzo. Evo čini mi se po ovoj već prvoj akciji da će tako je biti, da će se pridružiti Fenanu Saldu.